da se to doživi kao umetnost. Jeste li najviše voljeli da glumite ljubavnike? Pa svi su muškarci ljubavnici. Mislite na sceni? Ili vi mislite ljubavnik kao profesija ili... Ja mislim kao uloga sam vas pitala. Jel postoji profesija ljubavnik? Pa, znate kako je ovaj... kad sve kroz sito propustite, obično od velike literature na situ ostane uglavnom ljubav. Eto. Tako da čak i Robespierre, recimo, koji je moj brend, kako bi se... Jeste, pa po tome ste ostali upamćeni, pre svega. Ovaj, mada sam gledao sada Kneza Pavla, mogo bi i on da bude brend. I tu ste, i to ste obično odigrali. Da, znači da sam voleo istorijske ličnosti. Da? I ovaj moj famozni... SS-ovac, kako se zvaš? Krieger. Pa ja nisam, ne znate. Vi ne znate kako se zovete, u stvari. Pa ja sam malo izlapeo. Pa, pa dobro. Ovaj, on je istorijska ličnost, Pančevac. Da, da, da. I lako je glumiti istorijske ličnosti, jer imate puno podataka o njima. Pa ne morate da izmišljate lik, nego ga samo pokušavate da... nakalemite kao profesor Kalemi. Kako profesor Kalemi. Ovaj, da, na svoj organizam. Ja vas pitam o ljubavnicima, a ne o istorijskim ličnostima. Ja sam pitala o ulozi ljubavnika, ne istorijske ličnosti, ali dobro. Ali kažem, svi su oni imali i srećne ljubavne i nesrećne ljubavne trenutke. Dobro. Ali uglavnom su se borili samo za ljubav. Samo smo čekali na krik gnevnog negodovanja koji se razleže sa svih strana, pa da progovorimo. Naše su oči bile otvorene. Videli smo kako se neprijatelj sprema i diže. Ali nismo dali znak za uzbunu. Pustili smo narod da sam nad sobom bdi i stražari. I narod nije spavao. Narod je... zazveketao oružjem. Oružje Republike je ta. Kada njih gledamo, s pravom se možemo upitati, jesu li oni opljačkali narod? Ili stisnuli kraljevske ruke pune zlata? Mislim da je nepotrebno dodavati još neke crte portretima koje smo naslikali, oni su već završeni. Nema sporazuma, nema primirja sa ljudima koji su mislili samo kako će opljačkati narod, nadajući se da će to pljačkanje ostati nekažnjeno. Nema sporazuma, nema primirja sa ljudima za koje je Republika predstavljala špekulaciju, a revolucija zanat! Gospodine Žigon, vi da li biste sada vašu decu upisali na časove veronauke? Ne. Zbog čega? Zato što vera ne može da bude nauka. Broj jedno. Kako to? Ako je vera, onda nije nauka. Suština nauke je sumnja. A suprotnost vere je sumnja. Nauka napreduje samo zato što sumnja čak i u ono što je već postigla. Dobro. A vera od vas traži da verujete na reč. Znači da je to nešto sasvim suprotno od nauke. Pa sad ili je vera ili je nauka. A da repliciram samo kratko. Ako je ovo uvođenje u škole dalo pravo roditeljima da vaspitavaju svoju decu, ja tvrdim
da je oduzelo deci pravo da se sama određuju tokom svog zrenja. Zašto? Mislite prema meni? Mislim, nije važno pravo roditelja, nego je važno pravo deteta. Zar to nije bogatstvo izbora, gospodine Žigon, to nije pravo? To nije, već sam naslov veronauka kaže da ćemo govoriti o veri i da tu nema nikakvog izbora. U tom predmetu sigurno neće govoriti o ateizmu, nego će osuđivati ateizam. Zato je taj predmet i uveden. Nemojmo se ovo... Ja tu skolastiku religijsku znam odavno. I znate što da vam kažem? Moje iskustvo sa prvim mojim katehetom, ja sam katolik, inače kršten. Isto nisam ja birao, kao što vidite. I bez obzira na krst i veronauku, ja sam ostao i postao i ostao komunista. Ali, to nije veroispovest, mislim, komunista. Prvi katehet... Kako? Pa ne... Je jeo, gospođo... Izvinite, izvolite. Je jeo beli luk. Kad god na času, malo, pa beli luk, pa ga pruguta. Usmrde u učionicu, užas. Ja, pored mene, sedao jedan ponavljač koji je bio dosta mangup, pa sam mu ja... Rekao, ajde, pite ga zašto jede luk. A pričao je upravo o tome da je ovaj život samo dolina suza i da pravi život počinje posle smrti i tako dalje. I on ga pita zašto jede luk, a on kaže to produžava život. E tu sam ja postao na veronauci ateista, jer sam video da laže. Govori da je pravi život posle smrti, a jede luk da bi ostao što duže ovdje. Ali da dodam još nešto. Da? Dostojevski u Mladiću, gde Versilov, glavna ličnost, ima najviše autobiografskog, kaže svome sinu, kad nestane, ne kaže ako nestane, nego kad nestane, ja znam ruski pa sam provjeravao, Tu taj roman sam dramatizovao, on je išao u Jugoslovenskom dramskom. Dobre. Berček je igrao Arkadija Makarovića, Ča. Dobro. I on kaže, ne, vrlo važno kaže, kad nestane velika ideja o besmrtnosti, znači, Dostojevski nije sumnjao da će ona nestati kao što je došla. Ljudi će zavoleti zemlju i život na zemlji neiskazano. Voleće jedan drugog, radiće jedan za drugog i milovaće se kao deca i neće se toga stideti. Eto, ja povezujem to sa katehetom koji je rekao da je pravi život tek tamo, a Dostojevski je, koji je proglašen za bogomolca, maltene, pa čovjek bio on hrišćan, tvrdi da će vera u zagrobni život nestati kao što je došla i da će ljudi zavoleti ovaj život. Otkud toliki strah od te veronauke? Jel mene neko pitao, gospodine Žigon, da li ću da učim onaj marksizam? Maltretirali su me sa marksizmom cijelog života. Jel pitao mene neko kad sam bila dete da li imam izbora? Niste me pitali. Mislim, ti koji su imali za veroispovest da budu komunisti, nikada me nisu pitali. Marksizam sa verom nema nikakve veze. Pa znate šta, ima sa silom. Ne. Marksizam je silom ovde bio uveden i niko se nije pitao da li je to nešto što je protiprirodno, što ne odgovara građanskim pravima. Celog života sam morala da ga uči. Marksizam je uveden pobedom revolucije. Koje revolucije? I svaka revolucija uvede svoju, pa je Francuska uvela svoju. Koja pobeda i koja revolucija? Nemojte me. Robespierre je stvarao svoje neke pobede. Znate kako, za hrišćane postoji samo jedna istinska revolucija. Ne ta revolucija koju su komunisti govorili. Postoji samo jedna istinska, ta je unutrašnja revolucija. Jedini pravi revolucionar je čovjek svetog života. Dali ste mi repliku? Nema. Jer smijem? Smete? Unutrašnja. Atmosfera iz kupštine. Dostojevski u zapisima iz Potpolja, kako se to zove, ne znam, kaže da bi se čovjek žrtovao za druge,
ne mora da da svoj život. Da? Njegova je dužnost, ako hoće da se žrtvuje za druge, usavršavanje samoga sebe, dovođenje sebe do takvog maksimalnog, do takve maksimalne svijesti, dobrote, razumijevanja, tolerancije, mudrosti i svega ostalog i tako dalje. Ljubavi, ljubavi. Dobro, ljubavi. O, to je velika razlika. I ljubavi, naravno. Ljubavi prvo. U svakom pogledu i one i one tamo, nema veze. Rekao je, ne treba umirati da bi se umilostivio Bog, nego treba sebe savršenog dati ljudima. To imam ja i u svojoj knjizi prepisano kao citat. Dobro, a što je tu sporno? Ko je ikada tvrdio, prvo da vam kažem nešto, mi hrišćani smo ljudi koji zaista vrlo poštuju slobodu. Nađite mi mjesto u Novom Zavetu gdje Hristos kaže moraš. Moraš da uradiš ovo. On uvijek govori u kondicionalu. Ko hoće da pođe za mnom? Ako hoće da uzme krst? Znači, nema prinude. Mi nismo silovatelji. Znači. Ne slažem se, jer prvo što se kaže, pa kažete kaže mi se, gde ako nećeš zavetu slušati Boga, ići ćeš u pakao. I gde nije istina piše, da je potreba za religijom piše rođena iz potrebe šta, normalne. Gospodine Žigov, vi samo potvrđujete ovim što govorite da je nauka neophodna. Nego iz straha. Ljudi, dobro, izvolite. Ja bih odmah pitao gospođu, zašto je papa ćutao kad je Hitler ubijao Jevreje? Ja verujte ne znam, nisam u kontaktu sa papom. Dobro, ja vam kažem da je on papa bio znači dužan da tu svoju toleranciju izrazi protestom protiv toga. Znate šta, isto tako se pitam, nemojte sad, to je vaš lični problem što vi ne znate. Ja vas pa ne pitam, znam, ja stvarno nemam veze znači s papom, ne znate, a ja isto ne znam. Ja. Ja samo hoću da ukažem na to da je tu katolička crkva pokazala jedan ignorantski odnos prema... Bila tolerant. Prema zločinu. Veoma tolerant. Prema zločinu. Prema zločinu. Da. I to je mogućnost da budete tolerantni prema zločinu. Onda da, zašto naša pravoslavna crkva nije digla glas protiv bombardovanja dece po Srbiji? Sad samo da stanemo tu, ova teza naša pravoslavna crkva, prvo, znate kako, crkva nije fantomska ustanova, nije kulturno-istorijska znamenitost, crkva je živa. I crkvu sačinjavaju ljudi, živi, ja sam član crkve. Prema tome, kad govorimo o crkvi, onda praktično govorimo o našoj odgovornosti. Ja kad god govorim o crkvi, podrazumem, ne može da se posmatra institucionalno. Ja verujem da vama kao teisti je teško da shvatite o čemu ja sad govorim, ali... Užasno teško, hrišćani jeste. E pa onda probajte. To je skolastika, to nije odgovarate mojim pitanjem. Ne, nije skolastika. Ja i govorite o ljubavi, a s druge strane kažete treba biti svire prema onima koji ne veruju. I koji prave... Bože, ne. To nije naravno rečeno i to je vrlo često ono ubacivanje tekstova koji baš nisu direktno u vezi s ovim što govorim. Šta hoću da kažem? Odgovornost svakog člana crkve za ono što se događa jeste njegova lična odgovornost. I mi samo kao živa crkva možemo da uradimo nešto. Nema tu institucije, dekreta, poglavara, znate. Patrijarh je kod nas prvi među jednakima. On ne može biti nikakav papa, niti je neko ko bi trebalo da se igra Boga na zemlji. Pa dobro, to nisu fraze, to je istina. To fraze, gospodine Bigoviće. A drugo, mi smo svi, ne mogu da kažem baš da pravoslavna crkva nije dizala glas kad je reč o različitim zločinima, uključujući i proteste i komentare na ono što su radili i neki od naših. Znate. Tako da, ne bih, znači, predstavnici našeg naroda, ne bih rekla da je crkva bila tu... političku. Pa na koje dimenziju vi hoćete? Na ljudsku. Ne eskatološki. Ljudski je reagovati na zločin. Tu nema nikakve veze sa verom. Jeste ljudski reagovati na zločin, da. Jeste. Evo, recimo, ja sam... Samo pitanje kako? Gospodin Oča je rekao da je religija naša potreba. A ja, koliko znam, religija je izašla iz ljudskog straha, iz neznanja. Ljudi su se plašili groma, svih mogućih zveri itd. I stvarali su razne bogove da bi se odbranili. I ja ću vam reći, recimo, da je
da je u Ruskom muzeju jedna velika uljana slika 7:5 od Semiratskog, koji se zove Frina na prazniku Poseidona. Najlepši akt ženski koji sam u životu video, čak lepši od Engrovog vrela. I ona se svake godine skidala do gola pred Grcima, koji su debelo gledali i gledaju na slici debelo šta se to dešava, da bi pokazala Afroditi da je lepša od nje. Dobro. I hoću da kažem kako su tada bili bogovi humani. Oni su dozvoljavali ljudima čak da se s njima nose. A ovaj Bog, on kaže, bit će strašni sud i tada će se odlučiti da li si kupio ulaznicu za raj ili za pakao. I mogu vam reći da sam ja kao dete u početku veoma, veoma često imao teške snove jer sam se plašio kazne. I smatram da je religija zasnovana prvo na strahu, a posle na prijetnji. Gospodine Bigoviću. Ali znate kako, ne možete nikoga da naterate da se žrtvuje za drugoga i to je stvar svačije savesti, svačijeg izbora. Dobro. Ja sam pitao generalno, a vi odgovarate posebno. Naravno da uvijek ima ljudi koji su pošteni, koji rade, to je nešto drugčije. A što bi to trebalo ja da znači generalno? Ja pitam zašto papa nije. I pred svega, mi imamo tu loši razgovor zbog toga što na početku nismo definisali hoćemo li mi govoriti o verovanju u postojanja Boga i o Bogu kao fenomenu u ljudskoj psihologiji i o crkvi koja Kobajagi predstavlja Boga. Ja recimo smatram samim tim što je Vatikan najbogatija zemlja na svetu. Ona samim tim negira sve što propoveda. Upravo vi ste govorili o tome kako su neki bogati, a neki siromašni. Kako to da su vatikanske svetkovine pune zlata, da je Vatikanska banka može da finansira i terorizam i dobrotvorne svrhe, pa da je opet ostane onaj vlasnik svih mogućih delatnosti na zemlji. Osim toga, ona šalje misionare na sve strane svijeta, a znamo da posle misionara uvek su dolazili u istoriji vojnici koji su stvarali kolonije i pljačkali. I nije istina da je samo srednji vek jok. I do dana današnjeg svi ratovi su verski ratovi. Dobro, i ne samo to, vi ste u ime svoga Boga pobili Inke, Indijance, Maje, pokrali zlata, Španija je još danas bogata od tog zlata. Dobro. Nemamo se zavaravati. Crkva je nešto drugo od onoga što je Bog. Ja lično sam sklon i veoma mi je bliska misao o Bogu. Ja znam da je umetnost nešto što je veoma blizu Bogu. Ali crkva je najdalje od Boga. Gospodine Bigoviću. Pa ja iz poštovanja svega prema gospodinu Žigonu i takvoj ličnosti uzdržat ću se od polemike jer prosto mi se čini da nema smisla. Ja ne mogu da, prosto nisam advokat sada ovde i Vatikan i Katoličke crkve, ali mislim da takvo uopštavanje ne bi smeo jedan intelektualac, jedna ličnost ovakvog nivoa sebi da dozvoli. Kako, izvinite, uopštavanje? Takvih generalizacija i takvih uopštavanja. Kažete, koja generalizacija? Pa takvih, mislim, koja su... Da su svi ratovi bili verski? Pa naravno da nisu, to zna svako. Koji nije bio? Dobro. Kažite jedan koji nije bio, vi ste bre dekan. Mnogi nisu bili, ovaj nije bio, po čemu je bio ovaj na našim prostorima verski rat? Evo ovaj verski muslimani, pravoslavci, katolici. Po čemu je bio drugi svetski rat? A ovde baš Balkan je
tipičan primjer. Drugi svjetski rat? Tipičan primjer gdje su svi ratovi na verski. Čemu je bio drugi svjetski rat, verski rat? Po čemu je bio prvi svjetski rat? Kako nije rat? Bio sve? Bio komunistički rat, totalitarna ideologija koja nikakve ima, ništa nema. Kako možete pre svega kad kažete komunistički, komunizam je, nije to neka partija i nije to ne, to je pogled na svijet. To se još nigde nije postojalo. To je veoma loš pogled. Postojao je socijalizam u Sovjetskom savezu. I on je pobedio fašizam. Najindevidija ova ideologija na kugli zemaljskoj. To su ateisti pobedili te iste, jer mnogi fašisti su bili članovi crkava i tako dalje. Aleksandra, vi završite. Ja ništa ne... Ja ne mogu čim dođe do komunizma, setim se onog Eisenkovog istraživanja koji nalazi veliku sličnost između komunizma i fašizma. Zato što je praktično ono pakovanje različito, ali u suština ista. Totalitarno, totalitarno i protivprirodno. Ima ideju da niko ne sme da živi od tuđeg grada. Ja mislim niti od sopstvenog. Naročito ne od sopstvenog. Ja mislim da je to tu ima ekonomista. Najradikalnija revolucija koja je do sad u istoriji čitavog čovečanstva urađena. Razumete? Znam, prisustvovala sam posledicu. I Bog bi trebao s tim da se složi. Pa nešto baš nije dao odobrenje. Vi ste malo prije rekli da čovjek može da bira i da bude ateista i ne... Ali, ako je ateista, on ide u pakao. Ko to kaže? Za Boga. A ko to kaže? Ostavimo Bogu. Zašto ja treba da idem u pakao? Zato što demokratički mislim da Boga nema, recimo. Mada ja lično čak i ne mislim da Boga nema. Da, na kraju ćemo doći do toga ipak da ste vi verni, gospodine. Nisam ja verni. Kako smo počeli, Bože moj. Ajte, evo sada da damo priliku, pošto vidimo ovdje da ste zainteresovani, studentima u našem studiju, a tu su studenti Bogoslovskog fakulteta, političkih nauka, medicine, prava, ekonomije, je li tako, izvolite. Izvolite. Dobro večer, pozdravljam vas, srećan praznik pre svega. Pitanje bih imao za gospodina Žigona. Htio sam vas pitam, ako ste rekli da ste zahvaljujući vašim kateheti postali ateista, zašto da i naša deca ne postanu nešto zahvaljujući učiteljima? Hteo sam vic da napravim, mislio sam da ste dovoljno duhoviti da se smijete, ali niste. Ne, vi ste rekli da ste zahvaljujući veronauci postali ateista. Evo da ne pominjamo tu duhovitu stranu. Jeste. Zašto da i naša deca nemaju priliku da zahvaljujući veronauci izaberu, možda neka budu i ateista, neka zaključa treba bude ateisti. Ja mislim da ni profesoru Bigoviću ni nikome neće smetati ako naša deca, zahvaljujući veronauci, postanu ateisti. A, zanimljiva ideja, gospodine Žigon. Nemam protiv toga. Znate, pre svega, ako ste meni postavili neko pitanje, nije samo taj pop koji je jeo luk ili svećenik, nego mene je udahao pop poslao. On me je predao Nemcima, oni su me držali u zatvoru i posle su me poslali udahao. 2 godine. U ime Boga. Imaš odgovor. Izvolite dalje. Student, dakle, teologije. Htio bih samo, pa ne bih želio sad da stvaram neke polemike dalje i konfrontacije da se razvijaju, ali čisto nekoliko informacija vezano za razlike između komunizma i ateizma. Dakle, u ime tog istog komunizma koje vi zastupate, gospodine Žigon, ubijeno je recimo samo 2 miliona klirika, dakle sveštenika, monahinje, monaha u Rusiji za vrijeme Staljinove vladavine. Zatim, recimo Lenin, koji je prvi čovjek bio komunističke partije, prvi čovjek Rusije, sam poziva na istrebljenje, na pokolj, na pljačke silnih manastira, crkava, sveštenika, na ubijanje istih tih. Dakle, u ime komunizma. Sad mi recite da to nije religija. To je da to nije neka vrsta religije. Vrlo lako mogu da ti odgovorim, jel možeš ti da mi odgovoriš koliko je mrtvih samo u krstaškim ratovima u ime Boga? Čekaj. Ali dajte odgovor, gospodine Žigone, postavljajte pitanje. Koliko je mrtvih, to niko ne zna. Ne, odgovorite na ovo pitanje. To je 2000 godina traje to, pa i sad traje krstaški rat, ovo što se danas dešava je jedna vrsta krstaškog rata. Pitanje je bilo u komunizmu, za vreme Staljina. A u komunizmu, to su sve, pa kad bismo gledali sad po novinama, Srbi su poubijali 6 miliona Albanaca, toliko ih i nema. To su informacije od komunista. Jeste, ja tako isto kažem. Ali to je zvanična statistika ruska. Ta medijska laž postojala uvek. Putinova komisija je ustanovila da je Stalin poslao u Sibir ne više od 4 miliona ljudi, broj 1.
Samo? Samo. Jeste, a govori se o 40 miliona. Pa zamislite, 40 miliona Stalin, pa 20 miliona u ratu, pa gde su ti Rusi, ja vas pitam. Gospodine Žigon, mi uvijek tako možemo da ispiramo savjest, tako da. Pravdajući se. I... Ne, nikako ne može, neko... matematika čista. Ako nema 60 miliona muškaraca u jednom narodu od 100 miliona, onda znači tog naroda više nema. Znači da je to laž. A osim toga, se pitao nekad koliko su carevi ljudi poslali u Sibir. Oni su radili 500 godina. Ali onda je to, gospodine Žigon, mrtva trka, ko je tu bolji u toj priči, znate? Ne ide onda to nikome u prilog. Jeste, znam da morate da budete objektivni, ali pre svega sibirske silke i katorge nije izmislio Stalin, a posle revolucija, pogotovo takve revolucije koja je rekla niko ne sme da živi od tuđeg grada. Ni od svog, znači koliko se ljudi pobunilo. Svaka revolucija ima svoje žrtve, ali prvi Sibir su otkrili Ivan Grozni i bratija dalje. Dobro, izvolite dalje. U logoru Dachau je bio i vladika Nikolaj Velimirović, pop. Vjerovatno zajedno samo. Ja znam ja to. Znam ja to. Da. Bio je tamo i grof Čano. Bio je tamo i grof Čano, mikrofon. Bio je tamo i Žigon pre i to će biti istorijska činjenica. Dobro, imamo li pitanje dalje? Čini mi se, gospodine Stevo, da za mene je bar veći zločin, veći genocid to što je recimo Stalin uradio. Nisam to dobro čuo. Za mene je veći zločin, veći genocid to što je uradio Stalin sa svojim narodom. Znači sa ruskim narodom, onaj koji je već propatio u njemačkim logorima, kad je bio vraćen u Rusiju, oni su opet ponovno vraćeni u logore. To je za mene veći zločin od ono što su radili Njemci. On je uradio revoluciju i ako hoćeš da ti citiram šta je rekao Churchill za njega. A Churchill sigurno nije bio prijatelj komunizma, da je to najveći državnik svih vremena. Da, sve sami prijatelji srpskog naroda, Stalin, Churchill, Da. A dobro, tu su ženske pisane. Ima neko pitanje za gospodina Žigovića, Aleksandra, molim vas. Ja te pogledaj, Enciklopedija Britanika. Dobro. I on je rekao Srbima, nemojte praviti Jugoslaviju, nego 50-50. Jer se potpisao na cedulju u stavu. Dobro, dobro, nije pričao. Ne, ali hoću da kažem, on nam je hteo dobro. Jer da nije bilo Tita. Put upakao popločan dobrim namerama. Da nije bilo Tita, ne bi bilo Jugoslavije, bila bi Srbija i ne bi nas ovi katolički Slovenci i Hrvati, ne bi nam radili to što su radili. I ne bi bilo Bosna i Hercegovina i muslimana i tako dalje. Ukinuli bi mi to dekretom. Mi stalno pričamo o crkvi na način koji je, ovo što smo do sada govorili, jeste zapravo u stvari stalna ilustracija teze da čovjek negde ulazi u crkvu iz straha, iz morala i kasnije prihvata nekakvu ideju juridičke teologije. Znači, Bog je neko ko će da ga sprži ukoliko nešto pogreši, gotovo da je na nivou policajca koji je tu da u stvari svaki njegov greh onako osmotri, da mu za to odredi odgovarajuću kaznu. Naravno, ja verujem da svi vi znate praktično da mi zastupamo, odnosno mi znamo za jednu drugu teologiju, vrlo ontološku teologiju koja ne ide uopšte na ovu varijantu Boga kao sudije i Boga kao kazne, nego koja zapravo, mislim, govori o sasvim drugačijem odnosu čoveka prema drugom čoveku, čoveka prema Bogu, čoveka prema svetu. Mislim, znači, nema strašnog suda. Gospodine Žigon, to je vama strah. Ne, pitam, ima li ili ne? Da mi odgovorimo za Vaskrs, pa će vam onda biti jasno. Pa jel će u veronauci da uče decu o strašnom sudu? Neće. Hoće li neće o Vaskrsu? Ne, sad hoće, pričamo. Hoće li decu učiti o strašnom sudu? Nema šanse da vam Pre se i pravilnije... Vi znate udžbenike. Sigurno. Pravilnije je mnogo govoriti o poslednjem sudu, odnosno o kraju istorije, o kraju vremena. Nego o strašnom sudu, da. Ne razumim šta je? O poslednjim događajima, o poslednjem sudu nego o strašnom sudu. Mislim da je to mnogo pravilnije i tačnije. Da. Dobro, izvolite dalje. Bilo kako, hoće li biti suda ili neće biti? Neće, evo čuli smo sada. Ne, nismo čuli. Pa biće, mislim, biće, sigurno. Mogu li ja da se vracim na moje, da? A, biće. Mogu li ja da se vracim na moje, da? Ja treba čitavog života da se brinem o tome
Da li će kupiti ulaznicu za pakao ili ulaznicu za... Gospodine Žigon, raj pakao su počeli već ovdje. Ali ne znači da vi nećete biti u raju. Naravno, ne znači da vi nećete biti u raju. Pa naravno da ne, jer Bog vidi, Bog sve vidi, pa se vidi da se... Evo vidite, ipak smo došli, a testi kako se... Kao što ne znači da ćemo mi biti u raju, isto ne znači da vi nećete biti. Ne znači da ćete vi biti sigurno, apsolutno. Nema nikakve garancije. Da. Dobro, Aleksandra, završite. Ne, ja, vidite, ja, ta neizvjesnost je ono strašno. Vi nemate prava plašiti ljude. I čitava građanska, pa pre toga ona druga vlast, kmetska, pa pre toga robovlasnička vlast. Sve je to bilo sagrađeno na strahu. Svi su se plašili. A crkva je stalno govorila, imaš da daš gospodaru koliko je potpisano. Tolerancija je bila za vreme komunista. Prvi rekli, put, jedna... Samo moment, gospodine Žigor, hoće da postave još neko pitanje. Da. Molim vas, izvolite. Ja sam student sa bogoslovskog fakulteta. Samo da vas čujemo, ne čujemo. Ja sam student da sam neprijatan, ali toliko me to zamorilo. Ja sam star čovjek, uvek iste skolastičke. Dobro. Slušati je teško, pravo da vam kažem. Znate što, strpljenje je vrlina. Ja nemam... Ja nemam se. Ali vrlina i temperament. Jeste, evo ja ga baš imam. Da. Izvolite. Ja sam student sa bogoslovskog fakulteta i... Malo možeš glasnije da govoriš, ja da, sam mator čovjek i nagluv. Budi milosrdan, za Boga. Da. I nemam pitanje konkretno da postavim, samo bih imao jedan komentar. Zaista. Možeš glasnije. Da. Zato što sam pod utiskom velikim i u onakvog Boga kakvog ja verujem da je ljubav i da ću se... bar nadam se tako spasti. Isto tako verujem da ćete se i vi spasti upravo zbog tog takvog vašeg stava koji iznoste i podsjetite ste me malo baš što je rekao profesor Bigović da ličite takvim svojim jednim životnim stavom na Fridriha Ničea i mislim da ćete se ipak spasti. Ne u tom smislu da ja određujem, nego mi se zaista dopada vaš životni stav jer niste mlaki. Ne znam da li sam jasno. Znaš šta, ja sam umetnik. Umjetnost je mnogo bliže Bogu nego religija. Umjetnost je jedina moguća istina. Zašto je Hamlet pre 4 veka i ne znam koliko prebrodio da bi ga igrali i danas? Bilo je za vrijeme Šekspira pisaca i pisaca, ali samo je Šekspir sa recimo Hamletom na čelu došlo. Dobro. Zašto? Dobro, jer idemo je Hamlet dalje. Čovjek sumnje. On čak u mojoj režiji, kad sam ja režirao, on po Šekspiru ubija rapirom, samo zato što se zavesa malo tako, on Krk, misleći da je kralj, znači na blind ubija čoveka. U mojoj predstavi, ja sam video da se nešto dešava, izvukao sam čovjeka, video sam da je to otac Ofelije i on me napao. Ja sam ga isto, ja sam počeo da branim, pali smo iza kreveta kraljičinog i tu sam ga i udavio. Dobro, gledali su vjerovatno i Hamleta, izvolite. Hoću da kažem da je Hamlet oličenje dobrote, mudrosti. On hoće da ubije, ubeđen da je dotični kriv. On je i oličenje sumnje, znači bez sumnje nema ni dobrote. Dobro, izvolite. Samo bih htjela još da se nadovežem na ovo što je kolega moj rekao i gospodine Žigon, zagulicalo me to na početku još ove rasprave što ste spominjali Dostojevskog. Da. I molila bih vas eto i dalje, čitajte Dostojevskog, ali pokušajte da zaboravite na tog vašeg veroučitelja i na sve ove negativne stavove, ali i dalje čitajte Dostojevskog, jer upravo ono što ste citirali iz dela Dostojevskog, upravo ste citirali najveće hrišćanske istine. I eto, to bi bilo to. Hvala lepo, izvolite dalje. A šta ne, to treba da čitam. Da čitate i dalje, gospodine Žigon, da. Šta ne smem? Opet je rekla ne. Ona je rekla ne smete, a ti si rekao, vrlo si simpatičan, jer si rekao pa ćete se spasti. Da, znači da. Ja sam na zemlji zato da se spasava. Kako je to? Nemojte molim vas. Izvolite dalje. Ne, ja sam suviše intenzivan čovjek, ja znam da je to loše si sastavila ovo. Da. Ja sam intenzivan čovjek, ja sam glumac, ja ne mogu da ne reagujem. Dobro, izvolite pitanje. A to što ti kažeš da ja čitam dalje, ja postavljam na scenu Dostojevskog zato što je on istinitiji od Biblije.
Izvolite. Pitanje za oca Radovana, da nam pojasni malo krstaški rat, znači malo pa neko izvuče ovaj krstaški rat kao argument protiv pravoslavlja i uopšte protiv vere i protiv Boga, pa samo malo pojašnjenje, znači o čemu se tu radi, mislim, bliže o tome. Zašto to? Samo moment. Irskoj, protestanti i katolici. Izvinite, gospodinu Živim, gospodinu Bigoviću. A 100-godišnji rat, a 30-godišnji rat. Molim vas. Izvolite, ubijali hugenote u jednoj noći. Samo moment, gospodine Žigon. Naravno da je bilo tokom istorije takozvanih krstaških ratova i drugih ratova i da se oni nikako ne mogu evanđelski hrišćanski pravdati. To je sve. Ali isto tako ne možemo da pobegnemo od činjenice da je i hrišćanska istorija s jedne strane tragedija greha, s druge strane isto tako i misterija spasenja, što je govorio jedan teolog. Tako da, nažalost, bilo je u hrišćanskoj istoriji zla. I bilo je zločina u ime Boga. Pa među njima i ti krstaški ratovi. Dobro, izvolite dalje. Ja tvrdim da samo religija... moment, gospodine Žigon, pitanje, molim vas, izvolite. Izvinite, gospodine Žigon, vi ste postavili pitanje odnosa ateista i verujućih. I sad ja u tom odnosu smatram da ako ja imam nešto protiv čoveka koji nije verujući, to nije problem Hrista, već da je to moj lični problem, moja lična mržnja koju ja treba da radim kao i čoveka koji nije verujući. Da to nema nikakve veze sa Bogom. Šta, ja sam primijetio... Moja mržnja prema nekom ko nije verujući. Znači da ne mogu da se opravdavam Hristom, već je to moj problem. Je mene Hrist pozvao da ljubim i neprijatelje. Upravo sam iskinula s jezika nešto. Ja sam htio da kažem, jer vi valjda ne govorimo samo o hrišćanstvu. Govorimo o religijama, jel da? Kako religije podstiču na rat. Vi znate da ne. Islam, tako reći, to je njegova osnovna filozofija, džihad. Ni to nije tačno. Dobro, da. A šta si ti pitala? Ljubav je mu rekla da moja mržnja... Ateista ima mnogo više šansi da bude... Da, pitanja, da bude... Dobro. Je li ima još neko pitanje? Da bude tolerantan, zato što ateista je sve jedno. On ne preti. Dobro, ili imaš neko pitanje za gospodina Bigovića ili za Aleksandru? Izvolite. Pokvarit ću ti emisiju, da. Da. Dobro večer, ja sam student medicinskog fakulteta i htela bih kao član crkve, ja znam što sam ja dobila svojom verom, da pitam profesora Bigovića i gospođu Aleksandru, što su oni dobili i šta im se u životu promenilo ovom njihovom hrišćanskom verom u Boga i njihovim pogledom na svet? Izvolite. I šta je pozitivno došlo, pošto smo čuli sve vreme pričamo o nekim negativnim stvarima koje su vezane za pravoslavnu veru. Ja bih htela da čujem nije šta za je to... Za katolicizam. Za katolicizam. Ja sam pravoslavac. Ja se izvinjavam. Ja stalno govorim o tom. Ja se izvinjam. Dobro. Jer pravoslavlje nikad nije osvajalo tuđe teritorije. Nikad nije slalo... Dobro, odgovor, Aleksandre, molim vas, gospodine Žigon... Što mi to ne lepiš stvari koje nisam rekao? Gospodine Žigon, samo moment. Da. Ja mislim da je to pravo pitanje. Zato što, kako da vam kažem, sve drugo, svaka druga priča o crkvi, o veri, tako nekakva abstraktna i bezlična, nema nekog naročitog smisla. Za mene je crkva zaista veoma lično značajna. U crkvu sam ušla onda kada bi mnogi ljudi zapravo izašli iz života. I nekako, šta sam u crkvi dobila? U crkvi sam dobila najpre utehu, zatim nadu i ono što je jako važno, pripadnost i ljubav. To je prva zajednica koju sam ja sa takvom ljubavlju i opet ono, ljubavlju drugih i sobstvenom prema njima prosto ušla. To je grupa u kojoj nikad se nisam osjetila tako prihvaćenom. I to u trenutku kada sam bila zaista najgore. Znate, postoje izvesne okolnosti u životu za koje čovjek misli da neće moći da ih preživi. Mislim, kad biste znali da će nešto da se dogodi, i sada recimo, čovjek može vrlo lako da kaže, ne, to ne bi mogao da preživim. Ja sam mislila da, i prosto našla sam se u situaciji da gotovo da ne mogu da preživim. Ja zaista to vrlo izvesno tvrdim, da nije Hrista, da nije crkve, ja ne bi bilo u ovom životu. I ne mislim da mi hrišćani smatramo da ima samo života posle smrti. Za nas je te kako ima života pre smrti. Gospodine Bigoviću. Ja znam da se govori da je ovo dolina suza
Samo moment, gospodine Žigon. A vi možete da pričate Žigon šta hoćete, ja govorim gospodine ono što Žigon, piše u knjigama. Gospodine Žigon, molim vas. Molim vas, gospodine Bihović, odgovorite. Pa, kratko, molim vas. Kratko rečeno. Da? Da. Pa moramo parlamentarno da svi imamo pravo na odgovor. Molim vas, gospodine Žigon, smo se dogovorili. Pa ne, ali nije istina što priča. U knjigama piše. Dobro, oni misle da nije istina to što vi govorite. Gospodine Bihović. Pa najkraće rečeno, čovjek nalazi smisao života, smisao postojanja. Nema drugog odgovora. To je najkraći mogući odgovor. Dobro, ima li još neko pitanje? Koji je smisao života? Kao što i vi nalazite u umetnosti u svom... Ne, ja nalazim smisao života u činjenju dobra. A nisam teist. Dobro, dobro, i to je smisao života. Znači da, uvođenje veronauke u škole neće praviti dobre ljude. Neće. Eo, ipso. Neće. I zato ja ne znam zašto se uvodi pod parolom mora duhovnosti više. Ja znam one koji vernike koji su takvi poganci i ubice i razbojnici. Ali to smo već rekli na početku, to naravno, o tome smo govorili, ne obavezuje. I posljednje pitanje. Ja bih samo rekao gospodinu Žigonu da niko od nas ovdje, njemu ne osporava mogućnost da on bude ateista, pa da nikom ovdje od nas ne osporava mogućnost da budete ateista, i da se tako izjašnjavate i da budete tako predeljeni. Samo vas molim da vi nas ne napadate zato što smo mi teisti. Bez obzira... Ko se napadate? Da li... Opet insinuacija, Bože moj. Ja sam samo rekao da me vi terorišete jer kažete da ću ići u pakov zato što sam ateist. Ne, to ste vi. To ste vi primetili, gospodine Žigo, ne znam zbog čega to toliko primećujete. To se kaže. Završite. Možeš da veruješ, to je demokratsko pravo. Samo da znaš ako nećeš verovati i slušati Boga, zna se da. Znači, dobro. Kakva je tamo temperatura? Znači, vi možete slobodno da vidite da ćete da budete član crkve i nećete da budete član crkve. Ko je ona da meni nešto daje? Ne, gospodine Žigon, u redu je. Završite. Ma zašto ti mene zaustavljaš? On kaže, meni crkva daje. Ona pruža mogućnost izbora. Ja nisam tražio od nje ništa. Dobro. Jedino što mi je dala mi dahao, 2 godine. Dobro. Jel imamo još neko pitanje da završavamo? Evo, ne znam da li će se složiti svi ovako sa mnom, ali da damo jedno obećanje Stevi, našem dragom, da pošto, nažalost, život brzo prolazi, godine prolaze, tako da taj trenutak da smrti pričesti. Koji samo ljudi različito doživljavaju, neko doživljava kao smrt, a drugi doživljavaju samo prelazak iz ovog života u drugi. Evo, ja bi u ime svih onako da mu obećamo da kad dođe do tog trenutka da ćemo se svi mi moliti za vas... I svi dođete na moju sahranu. Nećemo doći na sahranu, ali ćemo se onako iskreno za vas uvek pomoliti. Dobro. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в провода. Тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь. И у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз. Как я хочу к ним прижаться теперь губами. Zahvaljujem se velikanu našeg glumišta i reditelju Stevi Žigonu što se večeras ovde pred vama stidim jer sam ga prekidala u pola rečenice i u pola misli. A sada pokušavam da sastavim te deliće i da dobijem tu celinu koja mi je bila neophodna. Imali ste priliku da gledate, a ja da vam predstavim nekoga koji je mislio drugačije, koji je bio osoben, koji je prelazio granice i odlazio u visine svojim govorom. Znam da mnogo volite da gledate kada se ljudi svađaju, političke duele i političke obračune. I to je istina. Imala sam priliku da vam ponudim nešto što je dragocenije. Ne kažem da niste prihvatili i ne kažem da ja nisam imala dovoljno strpljenja
od potrebe za ravnotežom i za objektivnošću. Danas mi je žao što sam bila objektivna. Povodom počasnog članstva u Udruženju književnika Srbije, gospodin Žigon je napisao: samo knjiga. Pa ja sam jedva čekao da je opipam. Znaš li šta je knjiga za glumca? To je kao kad pekar uspe da napravi motocikl. Gledam je i sve mi se čini da u njoj nije opisan moj život, da je taj život živeo neko drugi i da je taj napisao knjigu. Ne mogu da prepoznam misli, rečenice. Ja sad učim iz nje o svom životu i shvatam da se on izgubio između mojih uloga i predstava. Imam osjećaj da uopšte nisam živeo svoj život ili da je moj život bio nešto nevažno što možda treba zaboraviti. Zapravo, osjećam se kao neko kome su nešto ukrali. Moje predstavlje su življe od mene. Dok ih gledam, pitam se kako sam ih uopšte sastavio. Kad o pravom životu nisam imao pojma. One mi govore ono što nisam znao dok sam ih stvarao. Iz njih najviše učim. U pravu si, moja knjiga je priča o jednom bednom glumcu koji se trudio da preživi, o jednom melanholiku koji je glumio da je veseo, o jednom slabiću koji se pravio da je jak, o jednom ocu koji je glumio nežnost. Da, glumio. Ja sam melanholik. Melanholici nisu nežni. Nežnost je samo deo melanholije, tog slatkog osjećaja nemoći. Ali, mila, ja to samo pokušavam da zapušim rupu kroz koju veje besmisao. Pa zamislite slepca koji voli. Da? Ili koji čini ljubav. On je u stvari na hotlajnu. Da, bravo. Tako da. Da, hvala. Ja lično nikad nisam bio, ne zato što zazirem, što mi, da? Što smatram da je to, da je to nepotrebno ili da je to ružno ili tako nešto, nemoralno ili gluposti, nego jednostavno nemam para jer je mnogo skupo. Skupo je. Ali volao bi jedan puta da vidim kako deca to rade. Da, dobro. Samo pravo da vam kažem, ja više i nemam potrebe za tim i tako da više informativno, više informativno. Ne, da bi dobro došlo da nam malo pomogne, pripomogne pri ovaj, kad se prave, znači ta snimanje i tako, znači da nam da neke malo možda što ne biste honorarno radili, gospodine Žigo? šta honorarno da radite, da pomažete mladim glumcima? Ja mislim da bi se osetilo, jer svežina, čak i šapata, se osjeća se starost šapata. I zvuk ima svoje godine. Evo danas sam došao bez glasa, to je nedozvoljivo za jednog glumca. Ne, misli da ih škola. A moj glas je poznat. Na dobrom ste glasu. Nešto apropo. Ja sam jedno tri puta u životu doživeo, neću da se hvalim, naravno, a hvalim se. Dobro. Da, ljudi uvijek tako rade, neću da se hvalim, a onda počnem da se hvalim. Dobro. Da, pun sebe i priznajem, i inače i ne bi bio glumac. Ali kad sam, recimo, kad još nije bilo automata za buđenje, da? Ja kažem, molim vas, ona kaže, kada ovde buđenje, ja kažem, molim vas, u 07... Laku noć, druže Žigon. Aha. Znači, telefonistkinja koja prevali svako večer preko ušiju, valjda jedno, nekoliko stotinu glasova. Neka ste se prepoznala pohvalili. Prepoznala je moj glas. Neka ste se pohvalili. Jer to je isto hotline. Gospodin Žigon, jel vi gledate porno filmove? A zašto se vi sada smete na pitanje? Što to javno pitate kad znate da ovde, tako reći, nema čovjeka koji to nije radio. Pa ne, gledao. Zbog toga što je večerašnje pitanje naše, da li treba dozvoliti da se porno filmovi prikazuju na televiziji? Zbog toga vas pitam. Ja mislim da to nije dobra stvar na televiziji. Dobro, a inače ovako? Ovako mislim da je to vezano pre svega sa traženjem ljubavi. Zato se kaže za prostituciju da je najstariji zanat na svetu. Zašto? Zašto je najstariji? Zato što je ljubav najstarija potreba čovjekova.
a naći muškarcu ženu je vrlo teško. Pa ja namjerno kažem muškarcu ženu, jer i Francuzi kažu cherche la femme, imaju sintagmu. Dobro. Tražiti ženu, a ne postoji sintagma cherche nom. Znači, naći ženu je bilo u muškom svetu imperativ. Vi znate kako, recimo, egipćanski kmetovi ili ovi sužnjevi ili šta god, kroz istoriju, to nije od danas. Gospodin je počeo da govori o hotelima i o industriji, međutim, ta stvar postoji odavno i nije ona zbog toga da bi privreda živnula, znate, gospodine Stankoviću, nego to ima pre svega veze sa onom osnovnom potrebom čovjekovom da se izrazi u ljubavi. Ali tu su dve stvari napravile veliku zbrku. Prvo, je veliku zbrku napravila Biblija, koja je izgnala Adama i Evu iz raja. A daleko ste otišli? Ja bih, pa tu počinje stvar. Molim? A to je, odjedan puta je to postalo greh. Kad je pojeo jabuku. Da? Adam je odjednom primetio da mu je neko zalepio figov list ovdje. Dotle se nije stideo to da radi to. A od tog trenutka nas hrišćanstvo uči da je to istina. Grešno. Evo, Ana Belac se slaže istina. Sa vama. Žalosno je što veliki broj ljudi seks smatra prljavim. Da. Ja ne znam zašto je tako i nikad mi neće biti jasno. Zašto je seks nešto što je prljavo, što je loše, što je... Znači, pogledajte naše tabloide, znači, glavno se pljuje tome, ne znam, o seksualnim atributima, o seksualnim stvarima i tako dalje. Znači, toliko smo ga isprljali da je to strašno. U stvari, to je samo jedna potraga za ljubavi. Da, ali ja mislim, hoću da produžim misao samo do kraja. Mi smo svi u grehu rođeni, kao što znate, jer je jedini Isus Hrist rođen bezgrešno. Ja znam da na sudu svaki zločin ima svoje ime, ubistvo, krađa, podvala, prevara. Ja ne znam kako zove, to se zove seksualni delikt na sudu, jel? Da. Znači, svi naši roditelji i roditelji naših roditelja, svi su seksualni delikventi po Bibliji. Jer su nas rodili u grehu. I crkva, naročito katolička, koja je u tome agresivna, užasno. Dobro. Ona uči čovečanstvo da to treba upražnjavati, mislim, znate šta? Mislim. Ne znam. Samo, ja ne bih, javno je nepristojno upotrebljavati stidite taj glagol. Stidite se, tako, da. Dobro, u redu. Ne stidim se, ali dobro, dobro. Prosto smatram da je... Naravno, da je, pitanje stila. Da. Ali, napraviti od ljubavi greh, ja mislim da je to najteži zločin u istoriji. A posle je došao još kao kapitalizam, kome je naravno katolicizam jedina ideologija, koja je od te iste osnovne čovjekove potrebe, koju je najpre Biblija proglasila grehom, napravio još i industriju. Pa gospodin kaže da će nacija procvjetati ako će ljudi profesionalno da se bave ovim, tom gimnastikom, jel? Da. Nisam to rekao, ako ste me pažljivo slušali. Kako da ne? A šta ste rekli? Govorili ste o tome da će procvetati turizam. Nadovezao sam se na vas, vi ste rekli da li bi to pomoglo. Pa normalno da bi pomoglo. Da Mađari, tako reći, će da unište Ameriku svojom pornom industrijom, jer, razumete, beru ogromne pare. Mislim, kapitalizam je kriv što je od onoga što smo nekada zvali velika kurtizana,
od Madame Pompadour ili kako, Pompadour, da? Da, da. Ovaj, od onih hetera grčkih koje su bile centar društvenog života, oko kojih su se skupljali najveći umetnici. Koji su bile, tako reći, središte oko koga su se muškarci, pametni muškarci, skupljali i bile su poštovane u društvu kao, kao gejše u Japanu nekada. Da? Sad je kapitalizam i od gejši tamo napravio obične prostitutke. E, ovaj, dobro. Od tih velikih kurtizana, dobro, koji su bile kraljice salona, da, postale su kraljice ulica. Polugole čekaju da ih neki autobus, ako kiša pada, pošprisa sa blatom. Film. Šta kažeš? Ili možda snime film. Gospodine Stankoviću, što prevrćate očima? Ne, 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 nego, mislim, svako ima pravo na svoju priču. Nemojte reći. O životu možda se priča komplikovano, možda jednostavno. Ja sam pobornik jedne jednostavne priče, pogotovo kada gostujem u medijima. Uh-huh. Po meni, život je vrlo jednostavan i vrti se samo oko dve stvari, to su seks i novac. To su primarne stvari na planeti, sve drugo je samo alibi za mnoge druge stvari. Eto, što kaže Anabela, na sajmu automobila ljudi su mnogo više slikali hostese nego automobile. Znate, ja imam jednu anegdotu, primetio sam jedan bračni par, žena je držala cegere i nakon već sva smorena od dugotrajne šetnje je rekla mužu koji je slikao, ona to jadna nije shvatala, dve hostese u minićima, znate, dekoltejima, i on je non stop škljocao fotoaparatu i ona mu rekla, pa dobro, pobogu, dokle ćeš da slikaš taj automobil? Normalno, ni reč nije bilo automobilu i u njegovom fotoaparatu nijedan snimak nije snimio ceo automobil, nego te devojke. E sada, svako ima pravo da priča svoju priču i ja tu ne bih polemisao, tu je publika da proceni čija je priča bliža istini. Ja moju priču, životnu priču, na osnovu mog životnog iskustva i na osnovu biološkog i mentalnog doba u kom se trenutno nalazim. Sigurno da ovu priču nisam pričao kad sam imao 15 godina. Znate, drugačije su mi radili hormoni i drugačije sam imao iskustva. I sigurno da kad budem imao 70 godina, neću, verovatno, o nekim stvarima o kojima sada ovako pričam, govoriti u tim godinama. Hoće kaži da će onda govoriti kao Žigon, ja? Ne, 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 nego pokušam da budem objektivan i da ovaj, se držim teme vaše emisije. Da. Ja mislim da je seks Boži dar i da ukoliko su ljudi kultivisani, ukoliko to rade na način jedan kulturan, civilizovan, da je to stvarno božanski dar i da je to mnogo zanimljivije nego hiljadu drugih stvari. Znate, postoji velika, evo vi ste sad postavili pitanje, da li treba dozvoliti prikazivanje porno filmova na televiziji. A zašto ne? Čekajte, zašto ne? Šta vidimo u tim filmima? Kako se punoletni ljudi koji su pristali da to rade, ljube i grle. Zašto je od njih pošteniji neki glumac koji glumi Hitlera ili bilo kog ubicu? Trigera. Znate, da. Mislim, muka mi je već nasilja. Zaista, meni je Slobodanu Stankoviću sa 44 godine života koji imam svoju porodicu, ja se pitam kakav svet ostavljam moji deci. Znate, ja pri tome, kad pričam ovu priču, verujte mi, ja se bavim i drugim žanrovima, ali me to ljudi pozivaju da gostujem u TV emisijama zato što je ljudska znatiželja najviše fokusirana na ovu temu. Ali ja slikam i sve drugo, verujte, slikam rock koncerte, slikam modne revije, obožavam live fotografiju, slikam prirodu, ali to nije medijski zanimljivo da bismo sad trošili vreme i na to. Ali, da skratim priču, apsolutno mislim da i ovi mladi ljudi koji su sada u publici, da mnogo više vole da vide kako neko vodi ljubav nego kako neko ratuje i, a pogledajte apsurd, dozvoljno prikazivati scene pune nasilja, nije dozvoljno prikazivati scenu. Dobro, dobro. Ljubavne, ja bi se nešto nadovezao odmah. Recite. Gospodin je rekao da je sve vrlo jednostavno. Da. Znate, to je jedna tako užasno glupa rečenica da tu više se ne radi o polemici i ja zaista više neću da polemišem s njim. Jer stvari su užasno komplikovane. Znate kako psiholog znate, testira dobiti, čoveka? Nemojte mi skakati. Evo, pogleda, reč, samo molim. Se nadovežem, budite, pogleda ovu čašu i kaže šta vidite u toj čaši? Jedan čovek kaže čaša je poluprazna, a drugi kaže polupuna. Onaj koji je rekao da je poluprazna je odmah joj, što smo medicinski okarakterisan kao pesimista. Onaj koji je rekao da je čaša polupuna je odmah dobio dijagnozu optimiste. Znači, samo sa te strane ja govorim na ovaj način o životu. Inače, ja nikome ne oduzimam pravo da govori ovdje drugačije. Ovdje su dve različite strane. Znači, gospodin Žigon priča sa neke emotivne strane, a gospodin Stanković priča sa neke profesionalne strane. Zbog toga ja mislim da ovdje dolazi do tržišno orijentisti. Ne, ja neću da polemišem više, jer
zbilja nema smisla. Ja tvrdim da je čaša polupuna. Ja sam, da? Kad je počeo sa anegdotama, da ja kažem jednu anegdotu, kad sam režirao u Moskvi, bio sam na nekoj, to se danas zove žurka. Ne, bio sam na jednoj, oni to zove kapusnik. Tako, večerinka. I otišao sam u zlo doba tamo, u kupatilu, kad u kupatilu gazda toga stana, u vodi, go, plav od zime, leži do ovde u hladnoj vodi. Ja naravno odmah vadim čep i šta radiš, brate, on kaže, hoću da umrem. A što kažem ja? Dok otiče hladna voda, ja punim već odmah vruću da čovjek dođe se. Hoću da umrem, kaže, zato što moja supruga, evo tu u susednoj sobi, sa mojim najboljim prijateljem pravi ono stvar. Pa ja mu kažem, pa čovječe, pa zbog toga ne treba da se ubijaš ili da mreš, ajde dogovorite se, ili na kraju krajeva kod nas na Balkanima, kažem, uzimamo nož u ruke, pištolje razne. Pobijemo, tako zakoljemo. Da, i tako. Pa, da. Ima puteva raznih, samo nemoj... Moj da umireš. Kad umreš, više nema nikakve druge varijante. Kaže, nije to tako jednostavno, znate, ja bih išao upre, ja bih se dogovarao, ja bih... Stvar je u tome što ona njega voli. Gospodin je rekao kako je njegova žena sad sigurna, pošto ga je videla pored onih sisa, šta je radio u Budimpešti, u Berlinu. Stvar, dobro, u Berlinu. Da je videla šta se radio tako u Budimpešti. Ovaj stvar nije u tom, znate. A i šire. Da? Kad je gospodin pojednostavio stvar, ja samo kažem reč vernost. Znate, pa koliko je to zakomplikovano. Evo ovaj čovjek u kadi je znao šta radi njegova supruga, kao što njegova zna šta radi na osnovu fotografije. Ja? A to je fotomontaža, u Photoshopu sva šta se uradi. Dobro, još bolje. To se ja hvalim, samo da je bio veliko njenim očima. Hoću da kažem da je ljubav viša od bračne obaveze, da budeš veran. Ona je gospodar za jednog Rusa pravog, a to je, čini mi se, slovenski mentalitet, je ljubav iznad bračnog ugovora. Kad voliš, žena ne sme da ti prigovori da je varaš. Varaš je samo kad ne voliš, a činiš to. Ja samo to sam hteo da kažem, ako krenemo od toga, naravno, stvari počinju da se komplikuju neverovatno. Mnogo je komplikovano. Ali vi stalno govorite da želite ljubav, vi stalno govorite u vašim intervjuima da želite da volite nekoga tako da ne možete da dišete, bavite se ovim poslom, sa nizom predrasuda ste se sreli na tom putu i šta su govorili, kako su vas prihvatali ili kako su vas odbacivali, vi ste prošli taj put i ostali ste sa tom verom u ljubav. Jesam, ali ja se ne odričem seksa. Za mene je seks način traženja ljubavi. Nijednog trenutka ja ne mogu, ne shvatam da ja mogu da nađem ljubav, a da pri tome ostanem čisto u tom seksualnom smislu. Znači, napravit ću greške, otići ću u krevet sa nekim muškarcama, neće biti prava ljubav, pa šta, idemo dalje? Znači, tragam, idem za, dok ne nađem tu pravu ljubav, a u toj pravoj ljubavi, znači, emocije, vernost, sve ono o čemu gospodin Žigon govorio postoje, ali postoji zdrav, lep, znači divan u stvari seks. Postoji seks bez ljubavi. Dobro. Ali ljubavi bez seksa nema. Tačno. Dobro, to ste ispravili. A tu se, to je falilo. Da. Tu je stvar vrlo jednostavna. Došli ste na Stankoviću. Korekciju. Pazite, ima ljubavi i bez seksa.
Kako ja to? Lečim, sad ću da vam kažem, pacijente, zovu se transgenderizmi, gde oba partnera su, na primjer, praktično istoga pola. Pacijent koga ja treba da promenim pol, na primjer, je bivša žena koji treba da postane muškarac. Da? Taj proces neki put traje godinama i na kraju možda mu napravite polni organ, jer uopšte on ne može da ima polni odnos. A normalna, potpuno normalna osoba je ženskoga pola. I to lepotica, to prosto ne može. To je tako strašna ljubav i to su brakovi i usvajanja dece da sam ja neki put potpuno zbunjen i nemam objašnjenja uopšte za to. I tu ima seksa. Eto, to je ono što ali je... to neka da? Druga ima vrsta. Seks. Ima, kako? Ne, ima ali seksa. Neka druga vrsta seksa. Poljubac je seks. Dodir je seks. Znači, zašto mi seks vodimo samo na... E, to je druga stvar. Znači, za mene je seks dodir. Jedan dodir sa voljenom osobom, sa osobom sa kojom sam, sa osobom koja me privlači. Za mene to isto počinje seks. Znači, tu počinje seks, nije... Jel se... Pa, evo, vodite. Ja seksa... A, fizička, da. Fizička ljubav. Seks. Posmevate Stanković. Da? Posmevate Stanković. Dotiče vam ruku pa kaže, o, evo, sad smo vodili ljubav. Ne, slobodno i vi mene dotaknite, mislim. Pa, ovo je sad kao, ja? Fizička ljubav je seks. Što ste se služili, gospođo Knežević? Ne prijavimo ove priče, pa ovo su normalne životne priče. Ne, šta nije normalno, gospodine Žigo? Nisam normalno, dozvolite ipak da se... Šta nije normalno? Ja sam mislio da će to biti jedan drugi razgovor. Sve su to takozvane tehničke okolnosti. Pa da, ali sve tehničke okolnosti i život znače. Edukacija u ljubavi, to vam je isto tako kao kad biste rekli, šta ga ja znam, jer postoji negde škola za pesnike? Nema. Ili za romanopisca? Evo, gospođa. To se ne može naučiti. Mislite da se vođenje ljubavi ne može naučiti? Ko uči slona da pravi slonove? Otac slon. Pa to, znači, to se prenosi bez nekakvih edukacija i bez... Gleda Discovery, opšto ja sam vrlo malo video. Znate, u umetnosti nešto znači i ima neku vrednost samo ono što, do čega si sam došao. Falsifikat ili oponašanje ili ponavljanje nečega nije stvaralaštvo. A ljubav jeste stvaralački čin. I čovek mora sam da nađe svoj put. I u tome i jeste anomalija čitave stvari, da gospodin akademik govori da, za ljubav, da je za ljubav potrebna edukacija. Ne, edukacija je potrebna samo za higijenu polnog čina. Šta to znači? To znači jedan vrlo mali segment ljubavi. A znači potrebno je o tome govorio profesor. Jer ljubav je pre svega milovanje. Milovanje. Ljubljenje. Od toga se kreće. Evo. Dobro. Čujete li to? Pa čujem ja to. Znate šta i Romeo kad je govorio pod balkonom poeziju? Šta? Ako, kad je imali skener. Onaj oblačić iza njegove glave bi pokazivao nešto drugo. Poezija je bila samo put do neke druge stvari. A šta je hteo Romeo? Pa pitajte njega. Pitajte njega. Ne, nego upravo zbog toga što hoće da vam Žigon odgovori šta je Romeo hteo, jeli? Gospodine Stankoviću, nezgodan primor ste naveli. On čak nije ni stvari znao na svetu, znate. Šta će mu se desiti. On nije znao. Postoji takozvana žudnja. Neki to zovu nagonom. Životinje imaju to samo u periodima raznim. Pa se kaže da se kuja tera. A to on zna, pa juri kuju samo tada kada se tera. A čovek je od toga, mislim, od produžavanja vrste, napravio jedno duhovno i senzualno uživanje koje je samo njegovo, koje je stvaralački čin čovekov. Kroz istoriju on je stvorio od ljubavi
kako da kažem, ne samo od nagona koji tomu je Bog dao, on je stvorio nešto više. Hoću da kažem da ja nikad nisam gledao, nisam voleo da gledam tuđe predstave, jer sam znao da će uvek nešto od onoga što gledam da upadne u moju predstavu, pa da će mi kvariti homogenost moje misli. Kako da vam kažem? Nešto me slabo vi podstičete u mojim nastojanjima da dokažem da je ljubav nešto što čovjek mora da stvori sam. Ako je to stvorio edukacijom, onda to više nije ljubav, nego veština. U mom poslu se uči samo gluma, jer je to veština. Gospodje Basalo? Molim. Šta? Ja vam... Zanemila se. Znate... Šta je perverzija? Da vam kažem nešto. Postoje neke seksualne devijacije, ali ako ljudi uživaju oba partnera u tome, to se smatra tako, psihijatri, seksolozi koji se bavaju seksologiju smatraju da je to normalno. Nisu devijacije. Uprkos, što kaže... Mi govorimo o to. Kao da... Da smo mi sada unapređujemo nešto i da treba i seks unaprediti, a zaboravljamo da su prošle preko ove planete jedna civilizacija mezopotamska koja je upravo propala kad joj je seksualna obsesivnost postala Sodoma i Gomora, tako se i kaže. Rim je... Prvi znaci propasti Rima su upravo bili u opsednošću seksu. I ovo što se danas dešava sa porno industrijom, pa čak i sa tom edukacijom, izvinjavam se, akademiče, ali je isto jedan od znakova da ova civilizacija ide prema svome kraju. Znate, počela je ova civilizacija sa Francuskom revolucijom, recimo. Ako se sećate, Delacroix ima sliku Marijane sa golim grudima na barikadi, juri sa zastavom. I ono što je danas seksualni simbol je za Francusku revoluciju bio simbol socijalne pravde. Razumete? Mislim, stvar nije tako jednostavna. Propalo je mnogo civilizacija i mnogo je civilizovanih obsesija seksom propalo i bilo uzrokom propasti. Zato ja tvrdim da ne postoji edukacija za ljubav. Možda postoji, možeš negde da naučiš tehniku seksa, ali verujte mi, zbog njih to govorim, to vam neće pružiti užitak. Nije to vežba, nisu to vežbe na spravama, pa da imate trenera. Razumete, to hoću da vam kažem. Tu nema trenera. To mora svaki čovjek sam da otkrije. Svojom maštom, svojom fantazijom. I ne zato da učini život lepim, što je isto jedna od parola ovog sistema u kome živimo. Život uopšte nije potrebno da je on lep, potrebno da je on sadržajan. Nekad je mnogo sadržajniji kad je bolan, nego kad je gemütlich, prijatan. Ja, nemojte da se mislite da se ja borim protiv prostitucije i protiv pornografije. Uopće mi na pamet ne pada. Ja smatram da su, upravo sam govorio o tome, da su upravo prodavačice ljubavi bile poštovane žene u društvu. Jer su donosile ljudima ono što nisu sami umili da pronađu. One se bave u stvari najplemenitijim poslom. Nadoknađuju nesposobnost muškarčev.
Ali je, mislim, zato vas, hoću da vas upozorim da je to tek zamena za ono što bi trebalo. One pomažu u nevolji. One su prva pomoć. A ako hoćete da imate sadržajan život, a jedino ljubav može da vam ga da, taj sadržaj, vi morate da prođete kroz sve muke, kroz sve moguće patnje, ljubomore, zavisti, kroz sve moguće neprospavane noći, da biste došli do neke predstave o tome koliko je čovek čoveku potreba. Recimo, vidite kako ova devojka ima lepu kožu. Normalan čovek. Kako pogleda, on naravno ne postaje agresivan, nego ja sam joj zahvalan što je to otkrila, da ja mogu da to vidim i da konstatujem da još toga ima. Nije važno nadraživati sebe gledajući tuđu ljubav na filmu. To je nadraživanje veštačko. To je nadraživanje ko kad si nesrećan pa se napiješ da bi zaboravio tugu. Gledati pornografiju je u stvari isto što i napiti se da bi zaboravio tugu. Više manje se pornografija gleda zbog toga što u životu nemaš ženske kože da je dodiruješ. Ali inače je mnogo više vredi staviti ruku na ovako koleno nego spavati sa najprofesionalnijom prostitutkom, verujte. Dobro, hvala. I ako se gleda na pornografiju kao na edukaciju, onda je to katastrofa. To bi isto bilo kao kad bi ja išao da gledam Hamleta u London, pa preneo predstavu u jugoslovensko-dramsko. Pa ja mislim da ovu planetu i ljudsku vrstu i civilizaciju neće uništiti broj orgazama na planeti, nego broj atomskih bombi. Prema tome, znate... Dobre. Ja razumem da svako ima pravo na svoju priču, to sam još jednu puta ponovio, ali šta? Život je ipak veoma jednostavan, znate kako... Ali vi razumete ovo što je rekao gospodin Žigon? Apsolutno, gospodin govori o ljubavi, govori i to sve što je rekao pravo. Jel vi isto mislite? Pa... Vi isto tako mislite? Na tu temu isto mislim, znači ljubav je divna stvar, ljubav je jedini smisao života. Ali da vidimo od čega se živi, od industrije, od... Znate. Ja sam hteo da... Da, ajde, vrlo izvolite. Kratak monolog iz jedne drame. Nemojte mi sada monolog. Jamesa Joyce-a. Kratak, tri rečenice. James Joyce, znate ko je to pisao? Znamo. On je napisao prilično autobiografsku dramu Izgnanici. Malo se igra jer nije čak ni naročito dobro. U toj drami muž svoju voljenu ženu ostavlja u kući svoga prijatelja koji već dugo vremena otvoreno stavlja do znanja da je zaljubljen u njegovu ženu, a i žena ne pokazuje odbojnost prema njemu. A muž voli tu svoju ženu neizrecivo, što se ono kaže. I bili su kod njega u poseti i on u jednom trenutku odlazi i ona kaže: ti me ostavljaš, ti odlaziš, ostavljaš me s njim, mislim u podtekstu njene. Ja kažem: ko sam ja da bih se nazvao gospodarem tvog srca? To je kad je otišao. Sledeći čin, on kunja, ona ga ubeđuje da se ništa nije dogodilo, nije imao fotografiju sa sisama pa da dokaže, i tako. On kaže: ja to nikada neću znati, nikada dok sam živ. Žudeo sam za tobom,
ali ne da bi bila moja u mraku poverenja. Slušajte dobro, u mraku poverenja, već u nespokojstvu žive sumnje koja nanosi rane, da te vežem za sebe, ali ne okovima, čak ni okovima ljubavi, da se sjedinim s tobom i telom i dušom u krajnjoj nagoti. Eto, zatim sam vi ste razumeli. Žudeo, a sada sam malo umoran. Tišti me moja rana. Da je tako. Pa dobro, bit će. Šta kažete, gospodine? Kažem, da je takve ljubavi više, ali bit će. Pa, mislim, takvoj ljubavi treba težiti. Jeste seks vrlo lepa zabava, što je rekao kolega, jeste. Ali kao zabava, on ne spada u naš razgovor. Mi pričamo o ljubavi, jel da? I kako utiču razni industrializacija ljubavi na samu suštinu njenu. Ja mislim da industrija ljubavi uništava korene naše. Ali ne kažem da nije potrebna ljudima. Naravno. Dobro. Čovek koji je zdrav i koji ima iza sebe i srećnih i nesrećnih ljubavi, on naravno to gleda vrlo često samo zato da vidi lepu ženu. Ja gledam tenis u posljednje vreme zato što ne mogu da odvojem oči od one šarapove. Čovek ne može da odustane od nečega. Dobro. Ona je toliko lepa, jeste gledali? Jesmo. A? E pa sad zamisli čoveka u koga se ona zaljubi. Koji je to srećan čovek i da li taj čovek gleda porno filmove? Je to u redu? Ko je po vama u svetskoj literaturi najveći ljubavnik? Mislite, ko najbolje opisuje ljubav, ili? Da. Ili koji je lik, može i to? Koji je lik. Zavisi od toga, vidite li, radi se o mentalitetima. Sasvim je sigurno da u Evropi postoji zapadni i istočni mentalitet. Ako gledate istočnu literaturu, znači rusku, pa i našu, prevlast imaju ženski likovi u romanima, recimo. Da? Kod Dostojevskog je uvek važnija Nastasija Filipovna nego Rogoš. Nego knjaz Miškin. Ili knjez... U stvari, knjaz Miškin je tu samo da objašnjava Nastasiju Filipovnu. Ja mislim da je u analizi ljubavnih osjećanja i osjećaja najdublje došao Dostojevski. Vidite i po tome, recimo, da vojničke pesme Nemci u ratu su pevali samo o kurvama. Lili Marlen, pa ne znam kad će nam doći neko žensko, bilo koje samo da je žensko. A ja se sećam sovjetskih ratnih pesama gde se peva da ti sediš pored kolevke, vojnik peva da je tamna noć i ne misli na kuru, nego misli na majku svoga deteta. Mislim, to su dva mentaliteta i nećete naći američku danas pesmu vojničku koja će biti lirska po svom karakteru. Sve su one agresivne. Цветали яблони и груши, поплыли плоды над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рукой. Про степного сизого орла
мне письма берегла. Što je čovjek uzvišeniji u svojim izrazima umetničkim, recimo, on je u svom privatnom životu verovatno razvratniji i raspusniji nego običan čovjek. Običan čovjek je običan upravo po tome što ne ide daleko ni gore, a ne ide daleko ni dole. To je takozvani malograđanin, koji smatra da je u krevetu, tačno zna šta u krevetu treba da se radi i tačno zna šta u pesmi sme da se kaže i sve tačno zna, a život mu je u vrlo maloj amplitudi. Kvalitet života je sa velikom amplitudom. Steva je pisao: o meni su govorili da sam pogan iz navike i to se prosto zalepi za čoveka. Bio sam za njih suviše dalek, nisam hteo da se mešam sa njima. Ni od koga nisam tražio ni čašu vode, a kamoli da me shvati. Nikad nisam tražio da me podrže, nisam dovodio prijatelje na premijere da mi aplaudiraju. Ljudi žive kao gliste, crvi, puževi, sluzavo, polako, prizemno. Moj način nisu mogli da mi oproste. Nekad mi se čini da više volim stvari nego ljude. U stvari, ja ne volim ljude. Volim likove ljudi koji su stvorili dobri pisci. Hvala vam što ste gledali ovu emisiju. Nadam se da ste odgledali s pažnjom. Пули свистят по степи, только ветер гудит в провода, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться теперь губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, в дорогую подругу мою, эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи. Вот и теперь надо мною она кружится. Ты меня ждешь и у детской кроватки не